Broj zaraženih koronavirusom povećava se i u srednjem Banatu. Najviše obolelih je u Zrenjaninu. Tanja Kraunić nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Tanja, koliko je novoobolelih i kako kod vas teče vakcinacija? Da, kao što si rekla, povećava se broj zaraženih i u ovom delu Banata. Mi smo ovde u Zavodu za javno zdravlje gde proveravamo šta kažu brojke, koliko je zaraženih i kako teče vakcinacija. Doktor Predrag Rudan, direktor ove zdravstvene ustanove, je sa nama večeras, moj sagovornik je. Dobroveče. Najpre, šta kaže statistika, koliko je zaraženih u srednjem Banatu prema poslednjim podacima? Pa, situacija u srednjem Banatu je nepovoljna. U gradu Zreni imamo 1272 aktivna slučaja, a u Srednjobanatskom okrugu imamo 1882 slučaja. Ovoga momenta epidemija se nalazi na svom vrhuncu i procenjujemo da će na ovom nivou ostati još najmanje dve nedelje. Posle toga očekujemo polako poboljšanje. Ali jedini način da nam bude bolje jeste da se svi vakcinišemo. Kada ste spomenuli vakcinaciju, kako teče vakcinacija, koliko je sada interesovanje u ovom momentu za vakcinaciju u Zrenjaninu i u ostalim opštinama Srednjeg Banata? Pa kada je u pitanju prva doza vakcinacije, moram da kažem da je interesovanje slabo. Mi na dnevnom nivou imamo otprilike oko 30 zahteva za vakcinaciju. Sa dve doze do sada imamo vakcinisano 65.000 naših građana, ali nažalost i to je mali broj, to je i dalje ispod 40% od ukupnog broja stanovnika u našem okrugu. Jedino sa čime smo prezadovoljni, to je vakcinacija sa trećom dozom, gde za mesec i po dana imamo oko 12.500 vakcinisanih građana. To su oni ljudi koji su na početku procesa primili svoje prve doze? Tako je, upravo tako. Očigledno da oni imaju poverenje u vakcinu koju su dobili. I mislim da bi to trebao da bude stimulans i za one koji još se nisu odlučili na vakcinaciju. Da kažemo šta kažu podaci, koja je to negde starosna struktura stanovništva koja je sada najčešće oboljeva od COVID-a? Pa pre svega radi se o nevakcinisanim ljudima od 20 do 40 godina, zatim sledi kategorija od 40 do 50 godina. Takođe vidimo da postoji tendencija da obolevaju i mlađi od 18 godina, odnosno da se infekcija širi i po školama. Vakcinacija je svakako glavna stvar u ovoj celoj priči. Kakve su vaše preporuke što se tiče i poštovanja ostalih mera? Apsolutno se mora nositi maska, mora se držati fizička distanca, potrebno je da peremo ruke, ali opet kažem, na kraju dolazimo do vakcinacije, nećemo moći da rešimo ovu situaciju bez vakcinacije. Bar ne na dovoljno brz način. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Čuli smo kakva je situacija u Srednjem Banatu. Ja ću samo reći i podatak iz Zrenjaninske opšte bolnice Đorđe Janović. Poslednji podatak govori da je tamo 87 ležećih COVID pacijenata, da se u proseku dnevno u ambulanti pregleda 150 pacijenata. U prethodna 24 sata 175 pregleda je obavljeno, od toga 92 prva pregleda, ostalo su bili kontrolni. Toliko za ovo javljanje iz Zrenjanina iz Zavoda za javno zdravlje. Studio.